We'll be right back.
Na redu je jedna internacionalna kampanja. Nalazimo se u Bosni i Hercegovini, tačnije Republici Srpskoj, mesto Donji Žabari, jezero Žabari, dobro poznato Šaransko jezero. Došli smo na jednu kampanju u trajanju od 48 sati. Pecamo, Velja i ja na poziciji broj 4 i Zoran je sam na poziciji broj 3. Kao što sam rekao, 48 sati ribolova je pred nama. Znamo gde se nalazimo, znamo kakve sve mogućnosti postoje ovde na ovom jezeru. Izuzetno krupna riba, da li ćemo biti vešti da je ulovimo, da li ćemo imati dovoljno sreće, vidjet ćemo. Krećemo da radimo, a vi se udobno smestite i da krenemo zajedno u ovu avanturu. Dobro, sad znamo na što je došao. Na Tiger Boilu sa ananasom. Dobro. I to je riba. Prva riba za mene danas. Levi štap. Imao sam utisak kao da ili preko neke grane ili preko nekog spruda, onako imao sam vibraciju na najlonu kao da prevlačim preko nečega. Sada mi je riba otišla levo, dosta levo, mislim da je čak na granici sa susednom pozicijom. U jednom momentu imam utisak kao da ništa ne vučem, kao da ide prema meni. Onda u drugom momentu vuče deverika, nije sigurno. Sada sam 100% siguran. Testiram nove štapove. Daiwa Emblem XT 390 dužine 3,5 libre. Mislim da je ovo pravo mesto za takvo nešto. Sisteme razvlačimo na nekih 140-150 metara. Tu smo 48 sati. Ja sam u šali rekao da smo došli da svako obori svoj rekord. E sad, da li ćemo uspeti? Ovo je lepa riba. Pogledajte štap. Od 3,5 libre. Kao da je od pera. I meni je zaista teško da pridržavam štap u rukama. Mamac na ovom štapu je upravo ovaj koji pored mene. To je nova serija Koenzim bojila firme Melek Bite u aromi F1. Kasnije ću malo pojasniti oko tih bojila. Na ovom štapu uglavnom lovim na taj Snežko prezentaciju Snowman bojila, jedna tonuća i jedna pop-up bojila, ali evo ovde na ovom štapu su dve bojile F1, znači dve tonuće. Mislim da je ovo neki promer, pa nisam siguran da li je, mislim da je 18
milimetara proverit ću, možda grešim. Hoćeš ti štapa da ja uzmem? Stvarno. I evo sistem. Kao što sam rekao, dve bojile F1. Šta kažeš? 23. Iako 22 mi je bilo odmah onako u glavi. Dvajs šesti? 23,5, 22, ko što sam mi rekao? Ne, 25 i 200, 23,5, kažem ti ja. Da. To je to. I evo prva riba, šta reći, 22 kile i napokon 20 plus. 23,5, 25 i nešto. Evo izmerit ćemo sak, znači 23 i nešto kilograma, wow. Ne mogu više da ga držim. Fantastična riba. Dobro i miran. Fantastična riba, da. Kada je izbor mamaca u pitanju, nismo po pravilima, nije nam dozvoljeno donošenje bilo kakvog spoda. Iz tog razloga smo se odlučili za kombinaciju bojila i peleta. Pod peleta imamo onako šarenu ponudu, da kažem, za ribe od Sisi Mur kuće. Squid octopus, onda neke betain pelete, kako li se već zovu, od firme SBS bait, squid octopus, CSL, da kažem neka mešavina, ali uglavnom ta neka baza je squid octopus što se tiče arome i CSL klasične. Kada su bojile u pitanju, samim dolaskom na jezero i uzimanje pozicije, dobili smo dve vrste bojila koje se izrađuju ovdje direktno na jezeru. Dobili smo informaciju da jako lepo love, da je riba, da kažem, navikla na njih, kako mi ribolovci to kažemo. I dobili smo squid octopus bojile i forest fruit. A mi smo poneli od našeg prijatelja, mog prijatelja Melek Zorana i firme Melek Bite, novu seriju bojila koenzim u aromi squid pepper, i druga je F1, i poneli smo našu Carp Master bojilu garlic and cream koja je u promeru 15 mm. Probat ćemo na nju da lovimo. Ovde ima mnogo krupne deverike koja zna da predstavlja problem kod tih nekih sitnih mamaca, pa ako budemo imali problem s njom, upravo na ovu garlic and cream, skinut ćemo i lovit ćemo samo na ove veće. Bojile koje smo dobili na jezeru, mislim da su tu nekih 22 mm promera. Melek Bite bojile, mislim da je ovo, da li 18, rekao bih da su 18,
i kažem te naše 15 koje mogu malo da nam prave problem. Kod bujila koje smo dobili na samom jezeru, zaista nemam neke informacije, mogu samo da procenim na osnovu mirisa, deluje mi kao da je aroma solarova Squidian octopus. Što se tiče bojila Melek Bite, istraživački tim firme je radio na nečem novom, tačnije gospodin Zoran Melek i gospodin Tony Mills. Izmenom komponenti došli su do toga da dobiju kvalitet bojile kao što je bio Freeze serija koja je morala u zamrzivač, a kažem, kombinacijom nekih novih komponenti došli su do toga da kvalitet bojile se zadržao, ali ne moraju da idu u zamrzivač i mnogo su praktičnije za same ribolovce. Nova serija, kažem, došli su do zaključka da je šaranima mnogo bitna izbor enzima, minerala, tako da u ovoj novoj seriji su išli u tom smeru. Sam naziv govori Q-enzim, inače sastoje se od raznih biskvita, squid, brašna, crayfish, brašna, liver kompleks, fish protein, minerali i nema konzervansa, a ipak su bojile koje ne moraju zamrzivač. Zanimljiva kombinacija, pošto jako lepo lovi squid na ovoj vodi, imamo tu neku novu opciju squid pepper, koja je, mislim, i najnovija u toj Coenzyme seriji i imamo dobro proverenu F1, koja je u suštini plum shellfish aroma, i imamo za nju F1 Deep. I po meni, mislim da je jako velike šanse imamo za ulov ovde na ovom jezeru na tu F1 bojilu, zato što je ribolovci su jako lepe rezultate beležili ko je lovio na nju, upravo na nju. Tako da kažem, to je što se tiče izbora mamaca, tu smo 48 sati. Da li je dovoljno, da li... Voleo bih da imamo jednu celu nedelju, pa da možemo onako lepo da odradimo jednu pravu kampanju od 7 dana. Tu bi baš mogli da očekujemo neke ozbiljne ulove, ali i 48 sati. Mislim da je dovoljno ako sve lepo krene kako treba. Naravno, i ako budemo imali sreće, uvek je doza sreće mnogo bitna, ne samo u ribolovu, u kompletnom životu. Tako da tu smo, izuzetno smo motivisani, želimo da oborimo svaku svoj rekord. Ubacio sam te bojile koje smo dobili na jezero u aromi Squid Octopus. Riba je tu, na svega par metara od obale, kao od šale se savije. Teško je i zadržati štap u rukama. Čuje se najlon kako se rasteže. Još je nismo videli. Meni su sva tri štapa napolju. I ja treću ribu napokon da izvedem. Da osvežim. Eto. Lepo. Kao što rekao, evo, obistinilo se. Moj prvi amur ovde, dakle, to je jedina riba koja mi još falila. To je lep, veliki. Au, ovoliku ribetinu nisam do sada u životu. Opet F1 bojila, dve bojile, odnosno tonuće na sistemu.